Moj prijatelj Slobodan, koji radi u Nišu, zvao me te večeri negde oko 17:20 i rekao da je pošao za Niš i da nije mogao da nastavi jer se dogodilo nešto strašno. Posle 5 minuta Nikola i ja bili smo ovde. Ovde levo bila je hitna pomoć. Ovde su bila policijska kola. Tamo policijska kola. Ovde takođe policijska kola. Nisu dozvoljavali da nastavimo dalje. Tu su stali. I nisu nam dozvoljavali da pokušam da prođu. Evo tako je bilo u ponedeljak negde oko 17:30. A za to vreme tamo 5 km dalje događalo se nešto što ni na filmu ne može da se vidi. Strahot, jauk, zovu pomoć. Sve sam to sutradan ujutru video. Automobile, šlepere otvorene. A gle čuda, nešto kasnije ovde bilo je negde oko 3, ne znam koji datum bio, pošto je bio zatvoren saobraćaj, policija je konačno otvorila put i vozila su krenula putem koji su išla ranije. Ovo je moje sećanje posle 365 dana tačno.